Dobar dan, ja sam Radmila Nakarada. Htela bih samo ukratko sebe da predstavim. Profesor sam bila na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu. Predavala sam gotovo 2 decenije studije mira. Trenutno sam gostujući profesor na Univerzitetu za humanističke studije u Podgorici i saradnik Instituta za Novi jug u Johannesburgu. Disciplina studije mira je zapravo krug u kome se moje prijateljstvo i saradnja začela sa Biljanom Bankovskom i koja evo već traje više decenija. Danas želim da podržim odvažnu odluku Biljane Bankovske da se kandiduje za predsjednicu Makedonije na predstojećim izborima. Po mom sudu odluka je višestruko odvažna, a pre svega zato što iza nje ne stoji nikakva velika politička i finansijska mašinerija, već jedna iskrena potreba, tako kažem, entuzijazam zabrinutosti javne intelektualke da zakorači u sferu politike i pokuša da doprinese transformaciji društva u kome živi. Dakle, ne stoji pomenuta velika mašinerija, ali stoji jedna dosledna posvećenost analizi stvarnosti otvorenih očiju i otvorenog srca. Biljana Bankovska u svom akademskom delovanju je ispoljila nesvakidašnju spremnost na beskompromisno kritičko mišljenje, ali i sposobnost za dijalog i socijalnu empatiju. Ono što je osvojila i ispoljila u akademskom svetu je po mom sudu upravo ono što je preporučuje za iskorak i u ovaj politički svet. Jer njen pronicljiv analitički duh joj je omogućio da u velikoj meri razume ili bar da pokaže iskren trud da postavlja bitna pitanja i osvetli dileme i izbore kada su u pitanju i nacionalni i regionalni i globalni zapleti. I to sve bez kalkulacija i podleganju oportunizmu. Zbog toga mislim da je stekla sposobnost da dela uverljivo u skladu sa vrednostima koje zastupa, pre svega vrednostima mira, nenasilja, ali iznad svega što je važno i za region, da afirmiše pravo na autonomne izbore malih poluperifernih država, izbore kada su u pitanju raspleti i rešenja i sticanje pretpostavke za uravnoteženi razvoj koji poštuje ekonomsku efikasnost, ali drži i ne zanemaruje i problem jednakosti i solidarnosti. Uverena sam da će Biljana Bankovska zajedno sa svojim pažljivo odabranim timom, saradnicima, predstavljati novi i drugačiji glas na političkoj pozornici Makedonije i da će zajedno biti u stanju da pokrenu stvaralačku energiju sada utišanih i da donesu zaista, ukoliko im se pruži šansa, opipljive boljitke u prilog opšteg dobra makedonskog društva. Hvala vam.